Gazdinstvo Latinović tradicionalno proizvodi kupus. Futoški kupus se gaji na parceli od 1 hektara, a hibridni je na 5 hektara, ali se to jasno razgraničava. Takođe proizvode šargarepu na 10 i krompir na 2 jutra. U plasteniku odnedavno za sopstvene potrebe proizvode rasad kupusa, tako da od početka kontrolišu proizvodnju. Našem domaćinu u poslednje vreme ne samo da pomaže sin, već i preuzima kompletnu proizvodnju, a stariji Latinović je tu da mu pomogne u sezoni kada treba iskustva da se posao završi. Posebno ove godine koja nije išla na ruku proizvođačima povrća. Bila je teška sama ove godine priprema zemljišta. Mi smo ovde na ovu parcelu bacili oko 60 tona stajnjaka. I povrali smo tu parcelu i mi smo morali da navodnjavamo praznu zemlju da bi mogli da usitnimo, da je pripremamo za sadnju kupusa. Pa kad smo zasadili kupus, pa smo ponovo kvasili i onda su krenule toliko velike vrućine da mi uopšte nismo gasili agregate, to non stop su kvasili dok se biljka ne raširi, dok ne zatvori zemlju. Tako da smo jako velike troškove ove godine imali u navodnjavanju. Ove godine samo na navodnjavanje procene su da je dato oko 2 miliona dinara. Kada se tome dodaju ostali troškovi od goriva preko semena, đubriva do sredstava za zaštitu i još ponešto jer je uz sve nedaće Futog zadesio u par navrata i grad, onda se tek da zaključiti koliko je bila teška godina za proizvodnju. To je posledica ovog zadnjeg grada, to je bilo pre 15 dana, 20. To je posledica. A gde je bila već formirana glavica, gde je grad udario, ona već raspršava se. A prvi grad smo imali u avgustu mesecu i on je dosta oštetio i usporio je razvoj sa same biljke. Tako da i vegetacija sad malo i kasnije ove godine zbog grada. Zaostatak u razvoju se nadoknađuje u poslednjih nekoliko nedelja miholjskog leta i solidnih dnevnih temperatura, pa su brojni proizvođači malo odahnuli jer će na kraju sezone popraviti rod, a i kvalitet. Pa ide nam na ruku ovo vreme. Ide zato što on sada je formirao tu glavicu svoju i sad nabija je da bude malo težinu dobija sad. Znači mi smo ovih pre dva dana smo ovu parcelu navodnjavali. Sad smo sisteme preneli na druge parcele i nikad ne sećam se da smo to tako nekad navodnjavali. Evo sad će novembar mesec, još malo, da je toliko suva zemlja. Septembar je eto bio kišovit, ali ovo sad kako je zasušilo, ja kažem, neće biti ništa od kupusa ako ne budemo navodnjavali. Evo sad krenuli su Futožani, svi navodnjavaju kupusa. Seča septembarskog kupusa je završena, a sada već počinje i futoški da se skida. Najveći problem u ovom trenutku u Futogu je radna snaga. Jedna porodica sama teško može da iznese taj posao. Evo sad odemo u selo u kafić, sedi njih 20-ak mladih i da ih zoveš da dođu da rade, nemaju volju. Evo sad je satnica 300-350 dinara i može da se radi kogod ko će ali radije će oni da sedaju u kafiću tamo i da časkaju. Kod nas su sad babe, najtraženije žene. Sad je otimačina za njih da ih dovedemo da... A sve su i one već boležive, tako da to teško da se može naći. Vidjet ćemo šta ćemo. Zbog nedostatka radne snage, Latinovići su izlaz našli u kupovini mehanizacije, gde god je to moguće, pa su nabavili kombajn za šargarepu, bar tu da ne zavise od tuđe volje. Sin je digao kredit kod banke i morao je. Tako da ubrzamo i da se to što pre skloni dok je lepo vreme. Mi to dosta i lagerujemo u hladnjaču i tako da. Ako nas uvati nevreme loše i to, a ona ostane u njivi, to opet ni to nije dobro. Tako da, sa tim kombajnom dosta smo zadovoljni kako da za sad radi i brzo se to vadi.
Delagiruje, da. Računica je da bi samo ove sezone za šargarepu dali blizu 20.000 evra na nadnice, tako da će se kombajn vrlo brzo isplatiti. Osim kombajna, Latinovići su uložili u sistem za navodnjavanje šargarepe kap po kap, što je dalo odlične rezultate. Jednu, dve godine smo išli navodnjavanje sa prskalicama i sa tifonima, i međutim to dosta sabije tu samu biljku i sabije to semenku, i tako da ovo se dobro pokazalo kap po kap. Drugo što nam je država isto, ministarstvo izašlo u susret, pa nam daju povraćaj za te trake do 50% kad se konkuriše, tako da bi sad trebalo još malo, čim se izađe konkurs, konkurisati za sledeću godinu da imamo spremno trake. Sad smo pričali pre neki dan isto da bi mogli do godine da krenemo kap po kap i sa navodnjavanjem kukuruza. Jer to su već neki počeli da rade, i tako da su ljudi zadovoljni i imaju solidan prinos. Trake su dobre. Mašina koja seje mrkvu, ona odmah i postavlja traku. Znači, nama ostaje samo da povežemo te krajeve i puštamo u navodnjavanje. U Futogu su s druge strane stigli i prvi kombajni za kupus, i veliki proizvođači koji se bave i preradom već su ih nabavili. Koristi za njih i za ostale, jer su sada oslobodili dobar deo inače skromne ponude radne snage za seču kupusa kod manjih proizvođača. Ni ti, uslovno rečeno, manji proizvođači ne bi morali da se muče kada bi se nekoliko njih dogovorilo, osnovalo zadrugu i nabavilo šta im treba, pa zašto ne i kombajn za kupus. Ja im govorim u zadnjih 2-3 godine da se dogovore, da sednu njih 4-5 da napravi jednu zadrugu, i pošto su svi bave sa povrćem, svih petorica. I svi su mladi momci, vredni, ali oni se još nekako tu ćute, ništa se ne izjašnjavaju. Nekako, da li se još uvek nešto plaše, da će uspeti, neće uspeti, da kako će proći i tako, znaš. Ovako sad, i teže ide prodaja. Ipak, ja njima kažem, formirajte zadrugu i spremte čoveka koji će nuditi vašu robu, i tako da će, lakše ćete i vi plasirati robu i tako. Ova godina neće biti upamćena po visokim prinosima kupusa, ali će biti kvalitetne robe za tržište sa svim dovoljno. Pitanje je da li će proizvođači koji su imali, kao što smo čuli, baš velika ulaganja u proizvodnju, moći da isplate sve to i nešto još i zarade. Futoškog kupusa ovde na ovoj moje parceli neće biti nešto koliko smo očekivali prinos, ali ja se nadam do godine da će tu imati bolji prinos, zato što ove godine taj stanjak koji smo bacili nije on sad dao ono sve svoje. Tek će do godine biti tu dobar prinos. Ovu ćemo zemlju odmarati na jesen kad poorimo do jula meseca, do rasadnje, tako da ćemo je non stop kultivirati, tako mislim da će ona tek sledeće godine dati onaj maksimum svoj. Znači, mi i sad na jesen moramo ostaviti jednu određenu svotu novca za do godine da možemo startovati i sa hemijom i sa đubrem. To najbolje je ono kad se u jesen kupi i hemija i kad se kupi đubre, to onda već malo se lakše startuje na proleće. Dosta je otišla cena gore đubrivu, otišla je hemija, otišla je dosta nafta, a sad kupus smo prošle godine, futoški smo, prodavao sam ga u Novom Sadu po 80 dinara, mislim da će i ove godine ta cena se zadržati. Naš sagovornik kupus prodaje u Novom Sadu već desetak godina na istom mestu. Ljudi su navikli i, što je bitnije, stekli poverenje da će uvek dobiti pravi futoški kupus. Pozivi su već počeli i naručuju se i količine i dogovara vreme isporuke. Novosađani znaju šta je hibrid, šta je futoški kupus, međutim u Beogradu se ne zna. Jer ovde dolaze nakupci s kamionima, kupuju te teške hibride kupusa,
ja sam gledao natpis u kamionu, napisao futoški kupus. I on kaže, otkud oni znaju, je li futoški ili nije, znaš, i tako podvaljuju ljude. Dosta me zove građana iz Beograda, interesuju se za ovaj naš kupus futoški. Zvao sam njih dosta s kojima sam kontaktirao da dođu u 5. novembra na Kupusijadu, da obiđu manifestaciju i da usput kupe kupus sebi. Eto, poziv važi za sve zainteresovane da tog dana posede futog i da spoje, što bi se kazalo, i lepo i korisno.